Pozdrav ljudi, Pera Games ovdje i danas igramo Chicken in Wonders 4. Znači, nastavljamo sa ovim serijalom. Inače, odlučio sam da snimim, svi znate da sam rekao da snimam po 10 levela, tako da ja ću snimiti sada 20 ili možda čak i 30-40 levela da pređem, da ne tupim ovaj serijal nešto mnogo, tako da možemo da krenemo. Idemo ovdje. Kao što se sjećate, ja sam stao ovdje, tamo kod ovaj 30. levela, dakle možda stignemo negde kod ovog. Stignemo možda negde kod ovog, do 50. 60. levela. Tako da ne tupim mnogo, nastavljamo ovdje. Joj, znam već, cijelu igricu sam prošao, ajde da snimim. Ovaj level mi je bukvalno najdosadniji. Nema ništa dosadnije od ovog. Okej, opa, zvezdica, to je to. Idemo 15 na municiju. Rage municije broj 15. Znači, idemo. I ovo da rešimo, ok, rešili smo ovaj, ok, ne smijem ovdje da budem. Šta je ovo? Ok, pojavljuju se stalno kokoške. Ove level znam, znači bacite raketu, sve ih pobijete, 10 novih se pojavi. Okej, uza malo da me udari. Okej, dobar, nastavljamo. To, give me something. Give me something, Lina. Okej, prešli smo i to. Idemo dalje, 24, okej, ovo znam. I ovo smo, ovaj game smo također razvalili. Ajde probamo ovaj veliki da rasturim. Okej. Idemo dalje. Idemo i ovo da uništimo, op, za malo da me udari, a nema veze. Ok, nismo ništa dobili. Ali možemo da nastavimo dalje. Chicken lop, šta je ovo? Aha, ok, shvatam. Idemo dalje, pošto ovo smo također rešili. Šta je ovo? Ok, ovo su leteće jaja. Ok, još jedna zvezdica. Idemo dalje. Nisam usključio. Sve, možda i ja sam, piše mi dole na mapu. Idemo dalje. Okej, to smo rešili također. Sad ide, joj, najdosadniji level, ali bukvalno najdosadniji. Evo vidite, od duži pola sata je. Brz ćemo mi to da rešimo. Ajde bre, koliko traje ovo? Okej, opa!
Što se desilo s municijom? Nešto se podebljalo? Aha, okej, shvatam. Kad pređemo municiju 20, to jest jačina 20, onda se podeblja municija. Ne znam da li je tako kod svake. Okej, morat ćemo to da proverimo. Okej, idemo. Okej, evo ga ovaj Elin kontanjer. Da vidimo šta imamo. Egg can't. Šta je ovo? Opa, evo ga onaj što mi izbacio jaje na početku igrice, što mi je uništio planetu. Se borim protiv njega. Šta je ovo? A okej, on mi jaje ispustio. A sad ću njega da uništim. Evo, gotovo. Evo, uzeo sam zvezdicu i idemo dalje. Idemo dalje. Ok, ljudi, pišite komentare ako hoćete još ovaj Chicken i Wonders. Pišite komentare što hoćete još da snimam i ovaj ostavite like i subscribe. Ok, ovo je planeta Zemlja. Ok, idemo dalje. Odlučio sam da snimam 20G. Ovaj 20 level. Ok, što je ovo? Ovo ću da uzmem. Ovo mi treba. Ovo je... Ako ikad igrate Chicken i Wonders 4, preporučujem vam da uzmete ovo, jer ovo je najbolje za perje. Što mu? Okej, idemo dalje. Opa, još jedna. Odlično. Evo da pucamo ovo. Ne znam od čega je ovo perje. Nekih big kokoši. Nemam pojma. Crveno neću da uzimam. Opa, kokoške se pojavljaju na ovo. Opa, šta je ovo? A što je najbolje kod ove municije, ne troši se mnogo, a puca mnogo. Okej, zelena, to neću da uzmem. Okej, kod ove plave, očekivao sam da će bude plava, ali crvene. To je zato što ako pređemo, opet kažem, op, za malo da me lupi. Ako pređemo 20 Ako pređemo 20 strujna... Ok, ovo ću da uzmem. Ooo. 3 groma ili 3 struje. Ok, i... Ok, nema veze. Nisam uzeo ovo. Ali dobio sam struju. Opa, još. Okej, prešli smo i ovo. Ne znamo odakle ovo silno perje. Ne znamo čega je to. Okej, blizu smo 40. Pitam se šta je na 40. Nemam pojma iskreno. Jer nisam... davno sam igrao igricu pa se nešto sećam, nešto se ne sećam, ali iskreno... Oj. Ma nema ni veze. Okej, idemo ovo da rešimo. Inače, da, ako pucate u ovo ovde bombu, uništavaju se perija. Okej, završili smo. Okej, idemo. Opa, šta je ovo? Neka zelena tečnost. Okej. Twice Infinity. Šta je ovo? Ijoj. Neki kokoške.
Ok, jednu sam uništio. Vreći zvezdicu. To. A ne. Ok, malo mi se zgličalo. Ajde, idemo da... to je to. To je to, ljudi. Uspao sam. Uspao sam, prijatelji. Ostavite like ako hoćete u znak podrške, ostavite like i ostavite komentar da znam da treba da nastavim. Tako da ljudi, vidimo se u nekom sledećem klipu. Ovo je bio Pera Game sa ludim kokoškama i vidimo se u nekom narednom klipu. Imate vam veliki, veliki pozdrav.